brda, nadmorska visina je negde oko 2000 fita, što će reći, opa, evo je vrana na putu. Sreće nije bilo ni levo od mene. Ovaj, stepa, da, jeste tako je, i vidiš tamo kako tako, nema neka trava, nešto, ali ima to neko žbunje, neki nešto tako. Evo ga. Svanulo je iznad crkve Svetog Marka. Evo vidi ovamo, čak i sad je da napravi samo autofokus. Vetrenjače. Ima vetrenjače ovde. Ajde bre. Evo ga. Vidiš ovo? Vetrenjače. To može ovde na ovom Vestu ili Midwestu. Mora napraviti gde se ne vredi. Ove, nikako mi ne ide u glavu zašto je Chicago Midwest. Ali dobro, Bože moj, pošto je to više neki Mid-East ili više East, nikako nije Midwest. Kao što su, na primjer, ovamo Dakota ili tako nešto, to bi... Ovaj, ali dobro, Bože moj, mislim, pošto Chicago je na Eastu, nikako ne može da bude Midwest, može da bude samo Mid-East. No dobro, nije ni bitno, nećemo sad u tome. I to je to, eto, vidiš tako. Neka, ajde, kažemo da je stepa, priroda. I tako, ništa, videli smo Vuka, nismo smo